Kompanija Adient posluju 34 zemlje sveta u 230 pogona zapošljava oko 85.000 radnika. U pogonu u Loznici proizvodit će se preslake za autosedišta, planirano je da u kasnijoj fazi fabrika proširi proizvodnju i na sedišta za najpoznatije automobilske marke. Oni su smatrali da je najbolje da je ovde naprave, računajući na dobre, vredne, marljive ljude, ljude koji znaju šta je uspešan posao, ali i šta je vernost, odanost, lojalnost kompaniji koja im je tu mogućnost pružila. Srećan sam što već 410 ljudi radi ovde u Banji Koviljači, u Loznici, u Adijentu, a nadam se da ne samo do kraja 2020. nego vi to, Vladimire, malo da ubrzate za tih 1500 radnika, ima mnogo nezaposlenih u Loznici i mnogo će da znači celom gradu i celoj zapadnoj Srbiji. Ti ljudi dobiju posao. Predsednik navodi da će 1500 porodica imati zagarantovanu budućnost, kao i da će grad Loznica oživeti pošto će imati više novca za ulaganje u razvoj infrastrukture. Mi se nadamo da ovo nije kraj njihovih ulaganja, njihova investicija prema ugovoru koji imaju sa državom Srbijom je 20 miliona dolara. Pomoć države Srbije je velika, podrška države Srbije je velika i to hoću da kažem svima vam ovde u Loznici. Dakle, u sve pohvale gradu, u sve pohvale svim ljudima u Loznici. Ne bi oni ljudi došli ovde da nije bilo velike podrške države Srbije, da nije bilo velikog novca koji smo mi ovde uložili. U milionima evra je reč. A zašto vam ovo kažem? Ovo vam kažem zato što oni koji budu radili, koji danas rade i koji budu radili u Adijentu, molim ih samo da znaju da oni istovremeno i predstavljaju našu zemlju, ne samo svoj grad, i da želimo na takav način da privučemo i nove investitore, da im pokažemo da sve svoje obaveze ispunjavamo, ali da imamo ljude koji veruju u svoju budućnost, u svoj težak rad, a onda možemo da tražimo i od Adijenta i od drugih kompanija koje sarađuju sa Adijentom da nastave sa ulaganjima u našu zemlju. Vučić kaže da bez podrške građana ništa ne bi moglo da se uradi i dodaje da će država nastojati da pronađe rešenje kako da sredi prostor oko nekadašnje fabrike viskoze, rekonstruiše bolnice i drugo. Najavljuje ulaganja u turizam u tom delu zemlje i brojne infrastrukturne projekte koji su značajni za Srbiju i život njenih građana. Uskoro krećemo sa autoputem Ruma-Šabac, zatim brza saobraćajnica Šabac-Loznica. I ako ste se pitali bezbroj puta kada prolazite kroz sva mesta od Lešnice, Prnjavora, do Šapca, Majura, do Šapca, dakle, i ako ste mislili, pa gde ovde put ne može da prođe nigde, put će ići okolo, van samih naseljenih mesta, dakle, i u mnogome će olakšati dolazak do Drine ljudima iz Novog Sada i Beograda, iz cele Srbije, a čini mi se i vama olakšati kontakt sa najvažnijim centrima u našoj zemlji. To će značiti i privlačenje mnogo većeg broja turista nego što je danas slučaj, ali to će nas obavezati za dodatna ulaganja u Loznicu i čitavo Podrinje. Potpredsednik kompanije Adient za Evropu, Bliski istok i Afriku Vladimir Teplik kaže da će fabrika u Loznici biti 10. pogon u tom regionu i da će početno ulaganje u nju iznositi 20 miliona dolara. Dodaje da je u konkurenciji od 8 zemalja Srbija odabrana za izgradnju novog pogona zbog brzog razvoja infrastrukture, strateške pozicije i potencijala za dalje razvoj. Pogon u Loznici biće izgrađen po najvišim standardima i prostiraće se na 13.000 kvadratnih metara.